ovo ovde se ne ubija, jer vlada mito i korupcijama nekad sveta nama prostitucija. Zemlja Gargamela nema štrumfova i kapiram da nije lako, postali smo govna, slabo druge cenima, prave vrednosti mi ne znamo, poštovanje izuzetcima, u kraju sad se puca mecima, svoje mišljenje ti dajem rečima. Na tom doručku sa šefom banke razmenjuju franke, dižu kamate, smanjuju nam plate, a narod kupuje na rate, nema kako da im vrati pare. Nije bitno, dozvoljen je pederbal, rekla vam je Merkelova, neka oni pokažu stav koji nije bitan. Ministar se sastaje sa Šiptarom, sklapa deal, prodaje to naše Kosovo, a njihovo zastava je nad Beogradom. U našoj zemlji mi smo stranci, pa nas je Bugarci. Dok se naši preci prevrću po grobovima, Lazar branio je svetu zemlju, naše Kosovo, da mi se sklanjamo, kurvama sa zapada se klanjamo. U posljednjoj smo fazi, dok Evropa nama gazi, napravit će sranje ko u Gazi, zato sine pazi. Spremaju se molotovljevi kokteli na taj rat, svi su spremni, prleti ih i brate, ima da se vrate, i neko tada ostaće